Vlado, ono čega smo se plašili, to se dogodilo. Mogli da se spreči. Upravo tako, kao što smo rekli, prošle nedelje smo najavili taj štrajk, to jest radikalizaciju štrajka. Čekali do petka odgovor iz ministarstva, nismo dobili. Danas smo stupili u taj štrajk. Ovim putem mogu samo da kažem, ovo je grupa ljudi koja na ovaj način iskazuje nezadovoljstvo i traži rešenje statusa fabrike. Svi mi zaposleni u fabrici već 3 meseci na neki način štrajkujemo glađu. 3 meseca ne primamo zarade i to je jedan vid. Na taj način hoću da kažem da smo pokazali isto da štrajkujemo glađu. Jer mi nemamo više sredstava za najosnovnije potrebe za život. Da li je moguće organizovati život na ovako malom prostoru? Vas je ovde 10. Vidite, ovo nije, tako da kažem, nismo ovde ostali ili došli. Da li ste svesni toga da će sve biti teško? Znamo mi sve to. Znamo da narušavamo svoje zdravlje. Kad kažem, ovo je još jedan apel državi da što pre pronađe neki model i neko rešenje za našu fabriku. Sad ako pitam, istrajat ćete, znam odgovor. Odnosno, nećete stati. Nećemo stati, znači do rešenja problema našeg problema.